Bože, bože. Ove naredne stvarno nije pa zaboravio. Naravno, godine čine svoje, ali nisam nešto ni posebno se ni promenila, tako da zadovoljna sam ipak. Još nisam botoks udarila, a kad budem udarila boksom, onda će se promeniti, verovatno. Neće, šalim se. Ako se i vama, kao i autorki priloga, učinilo da ste negde u gradu videli Miru Kosovku, niste se prevarili. Poslednje što su u mediji pisali o njoj je da živi mirnim penzionerskim životom u dalekoj Australiji, gde se odselila još 99. godine. Međutim, nije više mogla da izdrži nostalgiju, vratila se u svoju zemlju, rešena da ovde i ostane. Odmah se uverila da je u Srbiji nisu zaboravili. Sam ja dugo bila u Australiji, 16 godina, nisam snimala već od 2008. ništa. Samim tim što me nema, pa onda kad dođem, kad se onda interesuje za mene, onda znači, ipak je ta Mira Kosovka nešto uradila u svojoj karijeri, tako da mi je drago, naravno. I kad odem po Banovom brdu, su već navikli da me viđaju. I sad koji je ono, slobodno odem, sad odem do grada, 27. marta je majko moja kad se počeli, ja što nam je drago da te vidimo, pa kažem, bože, bože, ovo je naravno stvarno nije pa zaboravio. Kad odem na pijas, na primjer, ja se uvijek tako prirodno ponašam da te jednostavno vole, ili te vole ili ne vole, mene, hvala Bogu, vole i ja volim njih. Mirjana Petričević je rođena u Đakovici 1959. godine, a u Beograd se seli zbog studija na defektološkom fakultetu. Muzičku karijeru započela je 80. godina i to sasvim slučajno kada je na jednoj promociji primetila Marina Tucaković i odmah počela da je nagovara da snimi pesmu. Više je volela da igra nego da peva, ali je pristala pa je tako rođena estradna zvezda Mira Kosovka. Videla me u stvari kako ja igram i videla me onako kako ja izgledam na sceni, ja jesam bila na scenu, ja sam volila da nešto radim, se tiče se, molila mamu da me pusti u muzičku školu, međutim nije mi dozvoljavala, samo gimnazija, matematički smer, baš me usrećila. To znači da moram da studiram i, ali nisam mogla da pobegnem od sudbine, da donašla sam Marina, natarali me ona i Futa da snimam, snimila, rekao, ajde šta bude, i ona, bang. Publiku je osvojila kako pesmom, tako i specifičnim izgledom, jer nije bila samo krhka lepotica kao ostale pevačice, već je na prvi pogled bilo jasno da iza te ženstvene pojave stoji snažan karakter i jaka ličnost. Veruje da tu svoju snagu duguje činjenici da je odrastala sa braćom, pa su je roditelji od malena tretirali kao dečaka, šišali na kratko i oblačili u mušku odeću. Oni su me vaspitali ko četvrtog brata, možda sam bila malo više muško banjasta dok sam bila mlađa. Tako sam vaspitana patrijarhalno, muško banjasto, nisam se igrala lutkicama, ali mi je to u neku ruku pomoglo kroz život, jer doći u Beograd, studiraš, ko brucaš, mlad, treba se snaći u ovoj sredini i treba ostati svoj. A zahvaljujući njima, baš moje braći, ja sam ostala baš svoja do dana današnjeg apsolutno ista. I kako sam bila kao devojka i danas, mislim, mentalno i duhovno sam apsolutno ista. Ona ista Mira iz Đakovice. Mirin život su osim uspeha u muzici obeležile i velike porodične tragedije. Majka joj je ubijena 99. godine u Đakovici od strane albanskih ekstremista. Mira tada odlazi u Australiju da radi kako bi pomogla porodicu. Brat blizanac joj je preminuo 2007. godine i posle toga nije želala više da peva. Ne želi da je ljudi sažaljevaju jer je oduvek bila borac. Nisam jedina na kraju da je izgubila u ratu dosta od porodice. Tužne su priče i ne bih volila da prevazišla sam. Naravno da to je ostalo, rane su tu, ali idem dalje kroz život. Ne bi bila Mira Kosovka i ne bi bila tako jaka da nisam prevazišla to i naučila da živim sa tim. Vratiti ih ne mogu, ali moje su misli uvek sa njima. Danas Mira uživa u druženju sa bratanicama i bratancima, kao i sa njihovom decom. Za Mondo TV, Marija Atanasković.